Malo ljudi može da započne svoje jutro bez jedne šoljice kafe, a o blagodetima same kafe i njenim, znači, povoljnim svojstvima na uopšte čoveka rađene su mnoge studije. 29. septembra Niš očekuje jedan muzički performans koji organizuje Stok Coffee Kafeterija povodom obeležavanja Dana kafe. To će se desiti na Trgu Kralja Milana u 13.55. Dođite, pošto zaista biće događaj za pamćenje.